Evo nas ponovo na Emu Galaxy podcastu. Posle nekog vremena, posljednja epizoda koju smo snimili bila je letni specijal i tu smo ispucali sve teme koje smo imali. Nakon toga sve je stalo. Nije bilo novih igara, otišli smo na odmor i evo vraćamo se krajem avgusta povodom Gamescoma. To je sajam u Nemačkoj koji komentarišemo, doktore, od kada, ja mislim, 2018. svakog leta. Ja mislim da je to već ono tradicionalni podcast za Gamescom. Definitivno. Da, jeste, to je nekada bilo kao pandan E3-u, veliki sajam na leto u Nemačkoj, gde razni developeri i izdavači videoigara predstave sve stvari koje nisu stigle na E3-u, ali kao što znamo E3-a već nema godinama, tako da je ovo sada zvanično postao najveći sajam i Nemci se veoma hvale time da je to najveći sajam gde fanovi i novinari mogu da se okupe svakog leta. Mi nismo otišli, ali smo ispratili na daljinu šta se sve desilo tamo, bilo zaista dosta najava, trailera, nije sad to bilo toliko spektakularno baš, ali posle ove suše od par meseci kada se praktično ništa nije dešavalo, dobro je došlo i eto razloga da ponovo snimamo podcast, tako da s vama je tu ponovo Realnik, Dok koga ste čuli malo pre, a naravno kako da snimamo podcast bez našeg glavnog hejtera iz Novog Sada, gospodina Grinča. Tu sam uvek spreman nešto da hejtujem. Imaćeš večeras dosta stvari, tako da doćemo do toga, a imamo i Avelatija, čuli ste ga nedavno, gde si Avelatiji? Ćao, pozdrav. Sa nama si ovde zato što ćemo pre priče o Gamescomu da ubacimo jednu kratku temu o jednoj veoma aktualnoj igri koju igraš ovih dana. Majmunče. Kinesko majmunče. Svima omiljeno. Kinesko majmunče. Svima omiljeno. Black Myth. Crni mit Wukong, igra koja je jako dugo najavljivana i dosta hajpovana, izašla je napokon i ono, oborila sve moguće rekorde po prodaji, po igranosti i sad neko ko to ne prati gleda samo te naslove koje izlaze po medijima ovih dana, rekao bi pa to je neka igra fenomenalna, 10 od 10 igra godine, međutim nešto se tu čudno desilo. Pa, mislim, stvari do tržišta, zato što igru došlo novo tržište koje se do sada nije toliko interesovalo, da tako kažem. Mislim da je to prvi faktor. Mislim, igra je kvalitetna, da se razumemo, nije igra garbage. Da se razumemo, igra je jako kvalitetna. Samo jednostavno nije taj, što bi se reklo, taj 10 od 10 status, nije Game of the Year. Definitivno ne. Da, ja sam sa Grinčem baš pričao na Discordu, čim su se pojavile te velike cifre, kao pogledaj ovo, 200.000 igrača, odjednom, ne znam, 2 miliona stvari. 2 miliona je bilo, da. Jeste, opšte ludilo je bilo. Tako krenulo, znaš, skočilo se 200 na 2 miliona u roku od par sati, bukvalno. I ja posle toliko dugo vremena bavljenja videoigrama i gamerskom industrijom, imam neko šesto čulo ponekada da dam kako se kaže, educated guess. Ja sam rekao, ma to su sigurno Kinezi samo. Nisam ni znao, ali ispostavilo sam kraju da jesu zapravo, jer neke kompanije koje se bave istraživanjima tržišta, koje ljudi plaćaju da im rade izveštaje, su objavili tog prvog dana da 88% igrača igre je iz Kine na Steamu. I to nam nije bilo jasno kao kako Steam u Kini, zar nemaju oni Epic i ostalo, ali ispostavilo se Steam je nevjerovatno popularan u Kini i naravno kineska igra koja pokriva kinesku mitologiju, još na PC-u kojim je tamo primarni sistem, sve zvezde su se poklopile da to eksplodira. Na Steamu overly positive 90% kineskih komentara. Mislim, ne bi da kažem ništa loše o kineskoj rasi i naciji, jer već smo dobijali warninge na kanalu zbog vređanja istih nedavno, kad smo radili emisiju Absolute Trash, ali klirovali smo to nekako, tako da ne, i Kinezi su ljudi, i Kinezi su igrači, sve to priznajemo, ali kao što je Valati rekao, ta komuna gamera, da kažem tako, se nije uključivala u naše standardne tokove ovde, posebno ne na Steam, tako da su totalno razmontirali svu moguću statistiku koju Steam ima i prebacili po igranosti neke igre koje su staplovi na Steamu od kad postoji, bukvalno Counter-Strike, Dota i ostalo. Da, bukvalno esencija Steama kao prve igre zbog kojih se koristi Steam. Apsolutno, i sada kada neko bude gledao za vek vekova dok se ne pojavi neka sledeća igra iz Azije, da kažem tako, na Steamu, misleći ovo je nešto sad neverovatno, i tako se ti naslovi copy-pastuju po medijima kako je igra
neverovatno igrana, a nigde se ne spominje ko je zapravo igra. Dobit ćemo i neke statistike ove vezane za igru na PlayStationu, gde je takođe izašla i što da ne i na drugim servisima, ali na Steamu je to, pali su svi mogući rekordi. Je sada, pošto se mi bavimo i recenziranjem igara profesionalno, nemo Galaxiju, aj na par drugih sajtova, radimo svuda, znate već to, ove, očekivali smo da ćemo kao i sve ostale igre dobiti ključ naravno za recenziju, da se pozabavimo prelaskom igre pre nego što izađe, da možemo našim čitocima, slušocima, gledocima da ove, pripremimo recenzije i da damo naše mišljenje, ali ove, prijatelji Kinezi nam nisu poslali kodove, ni nama, ni 90% ove, gamerskih medija drugih na svetu nije dobilo igru, zapravo igru za konzole, za PlayStation 5 nije dobio niko do izlaska. Evo, Digital Foundry je tek juče objavio neku njihovu analizu, što je najčudnije, igra zapravo radi, znači nemamo CD Projekt moment Cyberpunka da je polupana verzija pa da su je krenili zbog toga. Ne, ljudi, verzija za PlayStation 5 u nekim stvarima čak bolje radi nego na PC-u. Nema nekih ono bagića koji su bili u PC verziji na početku. Ali ove, verziju nisu pustili iz prostog razloga što ono kao PC primarna platforma, ajde tamo da ide, i poslali su samo određenim sajtovima. Kasnije se saznalo da je to bilo iz nekih ono političkih razloga, u smislu da ove nisu hteli da ih canceluju, jer se vodila čitava kampanja protiv te igre, jer mnogi zapadni mediji su bili protiv velike kineske igre i kineske politike, kineske ekonomije i svega živog, da ove su se Kinezi plašili da će im igra biti cancelovana, da će namerno da im daju ove Kotaku i slični sajtovi niske ocene na izlasku zbog nekih ono da kažem allegationsa koje su imali, koje se krše eto sa njihovom levičarskom politikom. Da ne ulazim sad preterano detaljno u to. E sad ove ima tu i raznih teorija zavere drugih, da je to kineski psyop, da su u igru namerno ubačeni neki landmarci iz Kine da bi se podstakao turizam i tako dalje. Ima. To je ali to je njihovo pravo, oni to smeju da urade, igra je apsolutno odrađena, kako ih objasnio, nema tu nikakvih, što se kaže, skrivenih poruka i toga. Oni su uzeli svoju priču i svoje mitologije, da tako kažem, dakle, i uzeli napravili igru od toga. Oni apsolutno ništa loše nisu radili s te strane. Da, jedino što je to žongliranje sa medijima, obično kada zapadnjaci to rade, mi onda sumnjamo na neki ono fall play, što se kaže da su nešto sakrili, da ne valja verzija, da nešto hoće da prikriju, ali zapravo, evo, ovi nisu poslali verziju za konzole iz razloga da ne bi drugi sajtovi zapadnjački radili recenzije da ih canceluju. Jer igra za konzole sasvim radi ok, čak i PC verzija radi ok. Sad igra je imao nekde oko 81 ocen ovaj na Metacriticu, još uvek nema ocene za PlayStation 5 verziju, i to je ono kao sasvim ok ocena 80, ali opet kad kažem, kad se pogledaju te statistike prodaje i ovaj broj igrača u isto vreme, neko bi pomislio da je tu nešto mnogo bitnije od toga, od jedne sasvim ono prosečno dobre igre, da kažem. Nego je Velati, ti si igrao zapravo igru, pa ono, možda nam podeliš i neke utiske za gamere koje više interesuju igra od cijela ove priče koje pratim. Pa što se utisaka tiče, ja kad sam počeo da igram, recimo u prvih par sati, ja sam bio u fazonu ću dati 10 od 10. Meni se recimo baš prvi stream kad sam održao, kad sam streamao jedno 2,5 sata prvih, meni igra oduševila. E sad, problem je što dosta se može porediti sa God of War-om. Dosta elemenata uzeto iz God of War-a i sa druge strane Souls-like elementi, zato što nemamo podešavanje difficulty-a. Aha. Nego jednostavno, to je ona Souls metoda u fazonu, ako ti je preteška igra, postani bolji. Kraj. Get good. Da, bukvalno get good. Get good. I onda to malo... I onda to mene malo nervira, pošto ja nisam ljubitelj Souls igara. Recimo, ja sam odigrao God of War na normalu, Horizon sam prešao na story težini, jednostavno više volim da se opustim i duže imam u priči. Problem je što se igra... Ajde, krenuo sam odmah o zamerkama. Ono što mi se nije još dopalo igri je što je boss fight na svakom ćošku, bukvalno. Znači, evo, tri čeptera sam prešao, što je tačno polovine igre. Ja ne znam, ja par desetina bossova sigurno sad, ako ne i 30... možda i 40 bossova, stvarno ne znam, više izgubio sam broj koliko ih je. Jednostavno, ne prati toliko priču, više Souls fazon sa te strane. Ali da, drugi... kao boss rush, ono, ideš bossa boss na bossa. Boss rush. I još jedan problem je inconsistency između bossova. To je jako veliki problem. Zato što, recimo, glavni boss u prvom chapteru, pobedio sam ga iz trećeg pokušaja. Prvi čak ne bih ni računao.
ali sam se zato na nekom bossu koji uopšte suštinski za priču nije bio toliko bitan, zaglavio sam se 2 sata. Na njemu, bukvalno sam se zaglavio. Ali zato... nije, kažeš, nije kao Souls, ali opet jeste teško i zaglaviš se, ne možeš da olakšaš sebi nikako. Da, nije kao Souls, jer ima dosta, mnogo više elemenata God of War igre, recimo. Baš na God of War dosta podsjeća po gameplayu, zato što i oprema, način na koji se razvija oprema, statistike, spelovi, način na koji se razvijaju spelovi, jako, jako, jako podsjeća na God of War. Tako da Ragnarok, duše priznajem, nisam igrao, ali na God of War 4 koji sam igrao, jako me podsjeća. Samo što jednostavno u God of Waru sam više uživao zato što više pratio priču, manje je bio boss rush. U God of Waru imaš čak i neke zagonetke, istraživanja i nešto. Dobro, ovdje se vidi malo neiskustvo u dizajnu njihovom, ali oni su htjeli da što više biće iz njihove mitologije ubace u igru i ono kao ima ih da bude 100 bossova u igri, ko zna. Da bi nakrcali sve, jasno, jasno, da. Jasno. Pa dobro, pazi, opet treba reći da je ovo njima prvi AAA naslov. Prvi naravno, naslov naravno. Za ozbiljne platforme, da tako kažem. Za platforme koje nisu mobilne igre. Pokazali znači, ovo je bio jedan ozbiljan zahtjev. I ovo je bio jedan ozbiljan poduhvat, ali vidi, ovo je dobra igra, da se ne lažemo, ovo je stvarno dobra igra, sad kad se vide ove brojke, jednostavno treba se znati kontekst da je ono da su Kinezi odlepili za ovime, zato što kao njihova igra iz domaće radinosti, što se kaže, u njihovoj mitologiji da je to naguralo brojke, ali igra je kvalitetna. Što se optimizacije tiče, ima par nekih momenata gde se imaju frame dropovi, što sa mojom mašinom, na primjer, ne bi smelo da se desi. Ali, prosto sve je okej, okay. Grafika je okej, okay. Ja sam igrao recimo, tj. Igram još uvek, full cinematic grafika, full ray tracing upaljen, super rezolucija na 75, gazim nekih 70, 80, 90 frame-ova, stabilno je. I mogu da kažem, grafika mi se jako sviđa. S te strane, grafika, ambijent, savršenstvo. Znači, savršen posao su odradili. Ja mislim da je ovo zapravo prva igra u Unreal Engine 5 koja zapravo liči na igru. Na pravu video igru, da nije neki hodnik, ono samo kao ovaj, kako se zvao, Hellblade veše i drugi ono konceptualne igre jednostavne koje su rađene u Unrealovo, koji imao prvi put veliku igru koja je rađena u novom engine-u koja zapravo i dobro radi. Čak i na konzolama Digital Foundry video je uradio gde se prikazuje kako igra radi na PlayStation 5, ima 3 različita moda i kao performance mod drži tih 60 frame-ova, bez problema, igra izgleda ok. Što ja iskreno nisam očekivao da će ovaj PlayStation 5 moći da radi pre ovaj, one rumorovane pro konzole koja će možda se pojavi, možda neće, vidjet ćemo. Spominju se neke tehnike generisanja frame-ova, što je veoma interesantno, također nisam imao pojma da to može na konzoli da se radi, ali eto Unreal Engine 5 to donosi neke ovaj, tehnička rešenja. Tako da na PC-u nema razloga da to ne leti prosto kada su na konzoli uspeli da izvuku 60 frame-ova u akcijnoj igri koja ima dosta efekata i ne znam sad koliko je otvoren svet baš mimo tih bossova. Ne bih rekao da je open world igra uopšte, mnogo je više linearna. Da, čak reći, ja opet ću izvući paralelu sa God of War-om, čak i God of War koji isto nije toliko open world igra kao jeste, ali nije toliko. Luta, da. Da, ima malo da se luta, ovo je još više linearna igra. Ovo je još više linearna igra, s tim da mi fale, recimo, to u drugom čapteru sam dosta zapeo, fali mapa, fali nekad, više puta sam došao u moment i gde sad. Znači, uopšte nije, stoje neke vatrice kao navigacije otprilike, ali dešavalo se da se pod 10 minuta vrtim u krug da ne znamo što na koju stranu treba da idem. To je znači, to gađanje baš... Souls publici, znaš, kao, evo vidi. Vidite, nema mape, morate sami da se snađete, ovo je tako dobar dizajn. Znaš, mislim, ima igara gde zaista to nema smisla što su radili. Ovaj. Ajde kapiram u Soulsu i ono kao tim igrama ovaj Elden Ring i ostalo da imaš neke ono crude mape ili nemaš uopšte. Ovaj, ali zašto to mora u svakoj igri? Šta je falilo da bude mapa, recimo? Znaš. U ovoj igri ne bi apsolutno ništa falilo da je bila mapa. Čak bilo bi možda bliže ostaloj publici koji nisu ljubitelji Souls igara. Znači, ali, dve stvari koje bih promenio su mapa i samo da se stavi difficulty. Jer kao nije toliko strašno da staviš story, normal, hard, extreme, kako god. Ali onda ljudi koji igraju igru mogu da budu u fazonu, ti to nisi ni igrao ako nisi igrao na najvećoj težini. Znaš, tu postoji taj elitizam oko toga. Ali zaista igre koje nude taj izbor, nude izbor upravo zato da bi izabrao ono što ti odgovara najviše. Ali nekim igračima se to ne sviđa. Mislim, kažu Souls, kada bi imao izbor težina, ne bi to bilo to. A zar to mora da bude, ajde, za Souls da kažemo, ajde, to je
čar tih igara treba da bude tako. Evo, doktor je tu, može da potvrdi kao ovaj dežurni solaš, ali ovaj u fazonu, zašto mora svaka igra da kopira Souls? Znaš, zašto nema težine jednostavno? Nema potrebe da se kopira Souls, ovaj koncept uopšte. To nek ostane za određeni podžanr, ali to ne mora da se gura kao Mirođija u svaku čorbu. Nema razloga. Ubijaš kompletan dizajn time. I ograđuješ se od određenog dela publike, ja bih rekao. Tako je, zato što onda nije raširenija igra. Zašto nije, na primjer, što se ne ostali na Devil May Cry mehaniku, razumeš? Jer ljudi vole button mashing. Nije pa to dobro, problem. Da. A što mora da sve bude Souls? Ostavite se Soulsa. Souls nek bude rezervisan za određene grupe, za ljudi koje vole, za fromovce, za ljude koji vole takav koncept. Ne mora sve da bude Souls. Je, lepo onda proširiš ovaj dijapazon, razumeš, proširiš ponudu i time automatski prigrliš veću publiku. Ali ima ljudi koji su previše hardcore. Ja volim, kažem ti, Souls, ali ni ja ne volim da gledam Souls mehanike svuda. To je ko pilet u sisa, nema potrebe za tim. Pa da, mislim, ako nije do kraja, ali koliko sam ja skapirao, Wukong zapravo nije Souls igra, ona više liči na God of War, više liči na akciju, ali ima neke Souls primese koje su cool, pa su oni rešili da ih ubacu igru za to. Pa mislim, primesa jedina stvarno Souls je, eto, što sam rekao, nedostatak mape i taj nedostatak difficulty-a. Da. Možda su oni zapravo krenuli na tu Souls stranu, da ne bi ispalo su kao direktno kopirali God of War. Da, to su možda... trendovi su u pitanju koji se nekada prate i bez preterane potrebe. Što je šansa da su oni hteli da prave kopiju Soulsa, ljudi? To da znam. Ili God of War. Da, pa vrlo moguće. Pa mislim, svakog danas ko krene da pravi nešto novo u fazonu, hajde da damo ono većinskoj publici koja je ono najglasnija, posebno posle Elden Ringa, zapravo ima igrača, razumeš da se to isprati, tako da ove, interesantno, vidjet ćemo kako, šta će se dalje dešavati, da li će oni tu igru update-ovati, menjati, pečovati ili je to to što smo dobili, da li će biti nekih novih igara iz Kine koji će opet da prave disruptions na zapadnjačkoj sceni kao što je ova igra napravila, jer postoje mnogi kineski naslovi koji se ove, ne igraju na Steamu, koje mi ne umemo ni da izgovorimo kako se zovu neki MMO-ovi koji igraju silni milioni i milioni ljudi, ja opet neću budem rasista prema Kinezima, ali ima ih zaista dosta, tako da za njih te 2 miliona to nije ništa. Kad si već spomenuo rasizam i sve to, imam ja jedno pitanje za Avelatija. Okay. Molim te, reci nam, samo da stavim moje sarkastične naočare, izvinjavam se, evo ga. E, molim te, reci nam, koliko ima žena u ovaj toj igri, molim te? Uf, pazi, sad kad bi... Ima. Jel ima? Ja sam čuo da ima samo jedno ženoliko čudovište. Zmaj u trećem čepteru, to je... Nije, ima ih više. Evo, sad mi je već na pameti 2-3. Tako da ima. Ima. Koliko god da ih ima, hoću da kažem da nije dovoljno. Zapravo, Nik, ja sam čitao jedan članak sa nama mnogo dragih sajtova, ne znam da li si čuo, Gamurs se zovu, oni su pisali baš na ovu temu slično nešto, kako Black Myth Wukong nije dovoljno inkluzivan i da inkluzivnost prodaje igre, ali eto, mislim, očigledno tih 2 miliona igrača odjednom na Steamu nisu... Nije dovoljno velika prodaja. Ja mislim da tih 2 miliona igrača nisu čuli šta je to inkluzivnost. Čekaj samo jednu stvar, kakva je to fake agenda, brate, kada neko kaže da inkluzivnost prodaje igre? Samo mi to objasnimo. Doktoren, šerovali smo to na našem Discordu, možda ubacimo i ovde, se vidi u pozadini, nećemo da im dajemo besplatnu reklamu. Nikako. Ali jedan od sajtova sa mreže koju Grim spomenuo je radio recenziju igre i ono, znaš kao što mi imamo pros and cons, oni su cons naveli da igra nema dovoljno inkluzivnosti, da nema dovoljno različitih rasa, manjina, polova, čega već u igri. I to su naveli kao manu igre. To je u kosti. Izvini čas. U igri doslovno imaš proklijali krompir za gajda. Razumeš? Znači ja ne shvatam šta... Čekaj, on je čičica genijalac, da. Brate. On je meni strava karakter, brate. Najjači. Da, razumeš. Ti još, a bukno izgleda ko proklijali krompir. Ja ne znam o čemu oni pričaju, ali imam utisak da ti ljudi koji su to rekli nisu ni probali igru. Tako. Pa verovatno, ili su jako malo igrali, vode neku politiku umjesto da se bave igrama, bave se politikom i to je ono što će verovatno prsnuti u Americi kroz. Privukli su pažnju, ali prvi put ikada na tom sajtu neko je pravio naloge samo da kažu kako greše. Tako da, ono, obrnuta psihologija na neki način. Da, povećali su rič.
E, da li, da, da. Avelati, brate, da te pitam, da li u tom segmentu igre gde si ti bio, da li postoje debele majmunice koje su loše našminkane kao inkluzivnost, ne? Sa fluidnim polovima. Ne, ne pojavljuje se uopšte, od početka igre se ne pojavljuje ni jedan drugi majmun više. Tako da samo, samo naš glavni lik. Sve eto, vidiš, eto vidiš, brate, znači to je, to, za sve je kriv majmun muškarac. Naravno. Izvini, pojavljuje se još jedan. Pojavljuje se još jedan makaki boss. Njega sam zaboravio, ima još jedan majmun. Eto, i on je kriv za sve, isto. I on je kriv. Ma daj, brate, kakve su to gluposti, majko moja mila. Ajde, nema. Saklika. Nije bitno. Pa tako je. O, mislim, znaš, ono kao Goku, majmun s repom i motkom, to je kineska stara legenda, Put na zapad se zove. Jeste, Journey to the West. To je bukvalno kako su Kinezi drevni pisali priču o čudnom svetu koji je na zapadu, jel? Izvan njihovog velikog kraljevstva i kineskog sveta, neki čudan svet je postojao na zapadu i onda je Kinez, koji sebe vidi kao majmuna sa repom i motkom, otišao na zapad da bije tamo razne čudovište i eto, mislim, ima tu neke simbolike kineske igra koja se sad suočava sa raznim čudovištima i nakazama sa zapada. Jeste, to su, baš da, to si upravo. To se žale za inkluzivnost, to, to je to. Si, ali to si upravo, jako si... Koji zudara, razumiješ? E, moram, kudos za tebe, od mene za ovo imaš klopu. Jako lepa paralela. Evo, iskreno rečeno, jako lepa paralela. Trebalo bi neko da ilustrujem. Da, da. Da, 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 editor već sluša ovo i plače. Pa da, mislim da ovaj nemamo šta specijalno tu da dodamo, samo bih to da pitam još dokak, ovaj, pošto, dobro, Velati je dosta dalje stigu igre i radit će recenzije i ostalo, ali ti si počeo da igraš, kakvi su tvoji utisci kao starog Solaša, kako se tebi sviđa makar igra ovako, sa gamerske strane, da zanemarimo ove politike i majmune i motke i čudovišta sa zapada? Ja sam stigao do crnog međeta. To je valjda zadnji boss u prvom čepteru, je li tako? Jeste, jeste. A ovako, kako se sviđa cijela igra, mislim, cijela vajda. Meni se sviđa onako, znaš šta, zahteva malo drugačiji pristup u odnosu na Souls igre, brža je mehanički od Souls igara, definitivno je brža. Znaš šta me podsjeća, Avelati možda to nije igrao, nije imao prilike, ali to bih mu preporučio evo sad javno, da igra Nioh, Nioh 1 i 2. Tu ćeš naći neke paralele, to ti je, da kažemo, japanska mitologija. To ti je japanski Souls na steroidima koji je pravio Team Ninja. Jako brzo, jako dobri fajtovi, lete ruke, noge, glave, razumeš sve. Ima slične momente, na primjer, da tokom fajta imaš te neke ono određene poteze koje izvodiš, ono potez, punishment, timing, ja to zovem Blade Dance. I onda na kraju tokom fajta da aktiviraš neki semi-special kojim radiš čankovanje health-a. Na to se svodi u nekim momentima. I baš ima i to i Black Myth Wukong, primetio sam te neke stvari, ali ne, malo mi je klanki u nekim momentima, u nekim momentima mi je super brz. Ne mogu da ga postavim nigde na neku karakterističnu platformu. Znači, ne mogu da kažem da je direktna kopija jednog ili drugog. Meni se sviđa, zabavan je, naravno, ovaj, bože, facial animacije nemaju veze sa glasovnom podlogom, nemaju veze uopšte, to je verovatno... Možda rađeno za kineski jezik. Tako je, i onda vidiš onaj desync, ali meni je simpatično jer me podsjeća na one stare kung fu filmove koje su nasinhronizovali, znaš. I nekako mi je to sve u nekom duhu. Igrao sam i na kineskom, pustio sam na kineskom igru. Kažu sam... ljudi da je tako mnogo bolje, ovo na IGN-u su snimali prvih na kineskom, baš da bi pokazali ovaj voice acting koliko je ozbiljniji. Ja sam igrao Assassin's Creed 2 i Assassin's Creed Brotherhood na italijanskom s engleskim titlom. Mnogo bolji doživljaj. Tako i ovo meni zvuči isto bolje, nekako uverljivije. Ko voli Souls igre i akcionije igre, znači akcijone orijentisane igre tog tipa ili slične, slobodno uzmite Black Myth Wukong, svireće vam se, ali bossovi smaraju. Znači, smaraju. A on još uvijek u prvom čepteru. Nema veze, tek ću ja vidjeti šta će biti. Naravno, je svoje vremeno, nije to problem. Ali, smaraju, već sad je problem. Ono što smo pričali za Snake Bossa, sa onoga princa, šta god daje kog đavola, nije bitno. Brate, difficulty spike u sred igre. Znači, imaš da, tretter. ja sam na tom bossu ostavio skoro 2 sata. Tako to je. Meni bila pauza da idem otprilike, ono, dosta je bilo, idem sutra. Znači, nego što ono, završio sam za danas. Tako je, do te to granice te dovede. Katastrofa je bila
I onda glavni boss u chapteru s kojim ćeš ti da prođeš, da. Ja sam ga dobio iz trećeg. A prvi put sam došao s jednim HP-om greškom, to se i ne računa bukvalno. Da, iz drugog pokušaja praktično. Ajde, uvatiću ja tog Međeda, ovaj, kad kaže Međeda, također misle na moga prijatelja Singularity, ako ga puno i toplo pozdravljam. Singu, ako nas slušaš, znači vidjet ćeš Međeda, opasan je. Eto, toliko od mene. Htio sam još samo jedno da dodam, što nisi video, pošto si spominjao, ja sam recimo igrao na engleskom. Igram na engleskom, da, vidi se ta razlika, vidi se desinhronizacija, vidi se da je rađeno za kineski ipak voice acting. Uh-huh. U drugom delu ćeš imati barda. To su recimo ostavili na kineskom. Znači on koji ide sve vreme s nekim bendžom njihovim, nekim njihovim instrumentom i peva ti kroz ceo drugi chapter. Na kineskom, naravno. Jesi htio da ga ubiješ? Ili je bilo super? Bilo je super. Meni je bila fora. Iskreno, meni je bila fora. To mi je jedna od najdražih uspomena iz cele igre, tako da... Izgleda da se vama ova igra zapravo i svidjela, tako da neko treba da prevede ovaj podcast na kineski i da onda kad Kinezi budu radili sljedeću igru, neko opet iskuliraju čudovište sa zapada, a nama da pošalju lepo kod, jer mi nećemo da ih cancelujemo i napisat ćemo normalne recenzije. Tako je. Nego, dobro, to ćemo... Mi smo tlakava čudovišta sa zapada. Mi smo tlakava čudovišta. To ćemo mi da rešimo. Ima da uđemo u Monkey Clan sad kad bude izašla moja recenzija, tako da ono zavoleće nas za ubuduće. Upravo su se pohvalili 10 million units sold across all platforms. Sjajno. Verujem da je na Sonyu tu bar 2 miliona na Sonyu, a? 10 milki, brate mili. Bravo. Da. Bravo. Da stani, gde oni imaju šta? Steam, Epic i PS5. Te bre, mimo Steama i PlayStationa 5 ostalo ti je statistička greška. Verujem ja, na Steamu ti je bar 80% igrača za ovu igru. Epic je mali. I ljudi generalno hejtuju Epic. Da, a i u Kinezi ga hejtuju, što je najgore. Znači, mi nismo mogli da verujemo kad smo našli. A Tencent posjeduje koliko trećinu ovog... Da, a opet Kinezi ga ne vole. Opet Kinezi ga neće, razumiješ. Kinezi, neke regije Kine moraju da koriste VPN, a neke regije Kine... ono, najlaganije ulaze na normalni Steam. Ali Steam ih sve broji. Bez obzira da li su oni na odvojenom nekom serveru ili ne, Steam sve broji, to je to. Tako da, sjajna priča. Ljudi, ako se slažete, možemo i da pređemo na sledeće teme. Naravno. Mogli bi da. I spomenuo bi još jedan naslov koji bukvalno izlazi sutra po našem vremenu, kada trenutno snimamo podcast, a vi kada slušate možda već prošlo par dana. PlayStation 5 ekskluziva. Ali ne onakva kakvu biste očekivali. Posebno ovoj godini kada mnogi igrači se hvataju za glavu i pričaju najgora generacija ikad, nema ekskluziva, ne radi Sony ništa. Evo Sony kao evo vam ekskluziva i izbaci Concord. Koji je ono kao multiplayer onda igra. Ove, da, hero shooter koji uložen je neki trud u to, nema dileme, mislim, ali jako pogrešno vreme izbačena igra, publike neće biti. Naš kolega Bata... igru, radit će recenziju, ali trenutno nije sa nama na podcastu, tako da ćemo verovatno u sledećoj epizodi se malo detaljnije pozabaviti utiscima iz Concorda, ako igra ne bude ugašena do tada, ali u fazonu, šta reći ljudi, mislim, ono, sada ukratko Grinch, imaš nešto da dodaš možda na ovu divnu situaciju sa PlayStation ekskluzivama iz first partija? Pa, ne znam šta da vam kažem, prvo, to je 5 vs. 5 hero shooter, znači videli smo milion puta istu tu stvar, ali druga kardinalna greška im je što su naplaćivali ovo $40. Znači, ne možete, ljudi, ne može danas da napravite online multiplayer igru i da ima početnu cenu. Battle passove, mikrotransakcije, sve to gurajte slobodno, ali ako ne pustite ljude da samo probaju, naročito s toliko konkurencije danas na tržištu, propašće vam igra. I to se i dešava, to i vidimo da se dešava. I sad se oni kao vataju, nećemo imati Battle Pass, tako da, okej, rekli su kao, nemojte da vas Concord poseduje, posedujte vi Concord. Jo, divno, hvala im. Pomoći će im uveriti njihova tri igrača, od kojih jedan bata. Jeste, evo ako neko od slušalaca podcasta želi da igra Concord, imam jedan ključ da vam dam, ko se prvi bude javio u komentarima, i napisao emu Galaxy Rules, dobit će Concord ključ za PC, samo će morati da napravi novi Steam nalog da bi mogao da ga igra. Ništa specijalno. Da, ne radi u Srbiji, zato što treba vam PSN nalog, blokiranost. Ne treba VPN, ali može da napravi nalog na neku drugu državu i da ga igra, nije problem. Sjajna ljudi, priča. Ljudi, samo da vam kažem, zamislite, evo sami pada na pamet meme kostura prekrivenog onom paučinom, znaš, i kao piše iznad bata životinja, čekam Q.
Razumem. Da, on zapravo nije na podcastu, ali čeka Q da uđe u igru. Kad ste pričali o tome, to je slika koja mi je prošla ispred očiju, tako da drago mi je što isto razmišljamo. Bio sam kamerman na snimanju Male neveste, to je taj fazon, da, razumeš. Pa šta reći, eto, Bata će nam podeliti svoje utiske u recenziji, vidjet ćemo da li će biti na IGN-u ili nemu Galaxiju, ali negde će biti, ako pratite naš Discord, vidjet ćete tu recenziju. A što si ga kaznio, to mi nije jasno. Šta je Bata skrivio da mora da igra Concord? A on to voli, tako da sebe izazove sa teškim stvarima. Pozdrav za Batu, maksimalna ljubav za njegovu žrtvu. Ljubimo Batu puno. Vidjet ćemo šta će biti, ajde da ne gubimo vreme mnogo na Concord. Eto, napravili smo i mali giveaway ono, odjednom i bit će recenzija i pričat ćemo o igri ako bude bilo šta da se priča sledećeg meseca na regularnoj podcast epizodi. To i da najavim, ova pauza sada preko leta je bila malo zbog nedešavanja, ali od sledećeg meseca septembra vraćamo se regularnom programu, tako da očekujte Temu Galaxy podcast svakog meseca. A sada napokon da se vratimo na našu glavnu temu za večerašnju epizodu koju smo najavili na početku, to je ovaj Gamescom sajam u Nemačkoj i konkretno Opening Night Live, odnosno prvo veče sa Jeffom Killijem, prezentacija gde smo dobili sve te najave i trailere za igre koje stižu do kraja godine i tokom sledeće godine. Tu je bilo zaista mnogo stvari. Na Emu Galaxy sajtu objavili smo najbitnije vesti, na Discordu smo šerovali sve trailere, a ovde na podcastu ćemo da preletimo samo neke ono stvari koje smo mi ono kao izabrali kao najbitnije i možemo da počnemo sa igrom koja je najavljena na samom početku Gamescoma, to je Borderlands 4, koji niko nije očekivao. Jeff Keighley je rekao, kaže, evo nije likovalo, nešto nam nije likovalo, to je bio samo teaser za igru koja se dešava u nekom novom okruženju, na nekoj novoj planeti koja do sada nije bila u Borderlandsu. Ja nisam neki veliki fan serijala, sada mogu da vam kažem tačno neka specijalna očekivanja. Fanova ima, mislim, Borderlands ima i spin-offova i glavnih igara i to. Neka publika igra, ali jako problematičan tajming sa najavom ove igre, posebno kad imamo Borderlands film u bioskopima koji ono bombuje za sve pare, ruši rekorde, ali neko kineski majmun pozitivne rekorde, film ruši one negativne rekorde kao najveći odnos između ono kao koliko je uloženo u film i koliko je zarađeno. U jednom trenutku imao je 0% na Rotten Tomatoes. I dalje je u jednocifrenim, ja mislim. I dalje je, ima sad jedno 10%, ali ništa, ništa za pohvalu. Da, mislim da je ocene da su tu Grinch najmanji problem, da je mnogo veći problem što je uložen u film oko 150 miliona dolara, a da je on prvog vikenda zaradio 8. Evo, kao neko ko je igrao Borderlands, prvi, drugi, onaj pre-sequel, mogu da vam kažem, ja kad sam čuo da prave Borderlands film, jedna reč mi prošla kroz glavu, zašto? Borderlands... Ali uložili su toliko para, dobili su glumce, poznate... Da, treba nam neko smešan da glumi Claptrap, a ko je smešan? Pa samo Jack Black, ko drugi može da glumi. Mislim, i to mi je već bilo... kretenski, zato što, evo da vas nalažem, Borderlands je zabavna igra, ono mindless looting, shooting, to je uvek zabavno, naročito ako imate par prijatelja da igraju s vama, kampanju, šta god, New Game Plus, sve je to okej, ali Borderlands nema priču. Čak i Borderlands 2, koja ima Handsome Jacka, verovatno ste čuli za Handsome Jacka, čak i da ne volite Borderlands, on je onako jedini lik koji, ono, zbog njegove performanse, nekako i liči da ima priču, ali Borderlands nema priču. Radite questove, tražite bolje pištolje, radite još questova, to je to. I zato mi nije jasno, zašto su oni hteli film Grinče, da uglavnom se rade filmovi po video igrama ili kada video igra ima ogroman fan base, pa da se to proširi, da kroz film prvo se fanovi, mislim, ređe se ti filmovi prave samo za fanove. Češće, to je jedino oko neki ogromni milionski fanbase, pa kao evo, samo za fanove, kao što je Blizzard pokušao sa Warcraft filmom koji je flopovao takođe. Ali mnogo češće se rade filmovi po popularnim igrama, da ono kao mainstream je čuo za tu igru, ne obavezno da su igrali, ali da onda kroz taj film se zainteresuju ljudi za igru. A ovde imamo baš onako situaciju
interesantno da bolje da nisu ni film izdavali. Ove, jer u fazonu ovaj film, sad neko kada vidi Borderlands 4 igru, misliće, a evo je novi nastavak ove igre po onome sranje filmu koji je oborio rekorde. Da, da od prilike. Inače, i Randy Pitchford je zapravo odgovorio na to pitanje. Pitali su kao, pa za koga je Borderlands film? Kaže, Borderlands film je za ljude koji nisu igrali Borderlands, ali su čuli za to. Znači, za vaše bake, deke, mame i tate što vas gledaju kako igrate. Ako tako oni razmišljaju. Tako da, oni žele sada da malo lutuju, šutuju s vama. Evo trče, oduševljeni su sa Borderlands 4 ovaj, teaserom koji ono, nema neke preglede i komentari imaš za film u komentarima za najavu nove igre. Znači, oni su sebi napravili loš marketing. Oni su sebi pucali sebi u nogu, bukvalno, ili u glavu, bolje rečeno. Jeste. E, no, još jedna stvar, poleno, moram da kažem, poleno. Za Borderlands, sad ne znam da li ovdje je iko igrao još Borderlands. Pa slabo, možda dvojku, nešto malo. Slabo, to je bilo ja sam, ja sam trojku sa Ortakom igrao, bilo je zabavno, ali to je bilo to. Znači, evo, ništa, da vam kažem, koji god da igrate Borderlands, sve igre su iste. I to govorim u nekako najboljem smislu. Znači, znate u šta ulazite, ali ako ste igrali Borderlands 1 ili 2, a igrali ste ih sve. Kako zbog gameplaya, tako i zbog grafike i mislim, da kažem, za priču, nema priču Borderlands, zato opet kažem, nema priče, ljudi. I vidjet ćemo do... ove kakve lore u četvorci, vrlo me zanima. Dobit ćete DLC-eve, verovatno ćete dobiti još jedan DLC sa Handsome Jackom, kojega muzu ono non stop. Kao, ubili smo ga, daj, vrati ga nekako, vrati ga. To su radili u trojici. Al da, eto, neću više ništa. Sigurno su možda za četvorku, pošto da svaki Borderlands ima gomilu DLC-eva, toliko znam ja koji ne igram igre da imaju brdo DLC-eva svi Borderlandi. Da. Sigurno je možda planira neki tie-in sa filmom ili tako nešto. sad se to briše. Sad se to briše, shift delete ono. Ali dobro, šta da se radi, ovo, eto, to je Jeff pustio na samom početku Gamescom Opening Night Live-a kao evo velike igre, razumeš? To je bilo planirano već ranije, pušteno je i to je to. Vidjet ćemo na što će te liči, nema, mislim, datum izlaska i dalje. Šta smo još videli na Gamescomu? Da, videli smo igru koja je ranije najavljena, dobila je napokon malo gameplaya da se vidi ovaj Monster Hunter Wilds. Ne znam da li Lepo. A vidi, posle svih ovih Monster Huntera, World je ono probio led i zakupio gomilu publike, zatim onaj Rise, rađen originalno za Switch, kasnije ovaj... prebače na PC i ostalo, skupio neku publiku, ali ja prosto ne mogu da verujem da je Wilds koji tek treba da izađe, zapravo prvi pravi next gen Monster Hunter koji ono će koristiti ovaj re-engine malo onako slobodnije od ovog prethodnog i da će tu da zaista bude otvoreni svet napokon u Monster Hunteru, pravi otvoreni svet, a ne one povezane mape i ostalo. Kako se vama čini, jeste pogledali ovaj gameplay? Meni deluje super. Mislim, meni generalno Monster Hunter igre super deluju. Ja nikada nisam ušao u njih zato što kasno uđem i uvek imaju one catch-up mehanike. Kao, evo ti najbolji armor, samo stigni do posljednjeg DLC-a da možeš da loviš sa svima. Da, i tu ima DLC-a uvek, da. Nema mnogo, znaš šta, nema mnogo. Oni imaju uglavnom jedan glavni DLC, ovo ostalo ako ima neka kozmetika, nema ima nego... Ima spečeve, da. Da, imaju te besplatne update. To je vrlo je prijateljski consumer friendly. Da. Oh, da, i to. To će biti super. Ne znam, ovaj Wilds neće izaći za Switch. Mislim da ne. Pazi, još uvek ne znamo kakav će Switch biti sledeće godine. Za sada nije najavljeno. Za trenutni Switch nema šansi. Da, zato što u Monster Hunter, bar pre ovaj, Monster Hunter Worlds, uvek su bile baš na Nintendo. Malo su tu odstupale na PlayStation, odu na PSP, ako pa se neka sreća. Dobro, ali World je eksplodirao zbog toga što je otvorio Monster Hunter drugoj publici, ali onda su se vratili na Nintendo, pa onda su ga opet portovali na sve ostalo. Tako da, Worlds je baš bio prijateljski za nove igrače. Ja se sećam, jer meni je bilo teško da igram Monster Hunter 3, to je prvi koji sam igrao i taj je bio baš komplikovan. Worlds je bio super friendly i još imao je taj seamless online, jer da se spojite s nekim u Monster Hunteru pre Worlds bila je noćna mora, stvarno. Da, to je baš onako klanki japanski stari fazon je bio. Ovi morali su neke kodove i svašta živo je bilo na Nintendo. Čekaj, samo da ti ispričam, sad sam se setio. Ja bio u Americi 2013. Kupim Monster Hunter Worlds, kupim ga za Wii U i za 3DS.
zato što sam čuo da mogu zajedno da igraju. I pazi, da bi igrao Monster Hunter 3 na 3DS-u, moraš ga približiti svom Wii U da bi on nekako pokupio od njega Wi-Fi. Znači, ono, rekao sam, ne, neću ovo da radim, jako je glupo. Nintendo i štap i kanap tehnike kao i uvijek. Od prilike, da. A za Monster Hunter Wilds neka Nintendo verzija, kada Nintendo dostavi novi hardware. To na ovome sajmu, odmah da kažem, ako je neko očekivao da će na Gamescomu da bude nekih vesti, Nintendo je rekao tek u martu, PlayStation ne znamo, ali verovatno će na nekom svom sajmu, odnosno nekoj svojoj prezentaciji, to predstaviti. Ovaj ceo Gamescom je prošao zapravo i bez Nintendo i bez PlayStation brenda uopšte, zato što oni jednostavno ne žele više da neko se drugi bavi njihovim igrama i oni to puštaju. Kada njima odgovor, jedini je bio Microsoft, koji je Jeff Keighley dostavio igre, nove trailere ovde da ih prikaže, tako da o tome ćemo nešto kasnije. A za Monster Huntera super izgleda, lepo se razvija, stići će na vreme, za sada samo na next gen konzole nema last gen verzije, napokon to presecaju, i za PC naravno, a za Nintendo ostaje da se vidi. Tako da bilo je tu i nekih manjih naslova, nekih igara za fanove specifičnih žanrova. Nedavno smo čak i u vestima na sajtu kod nas Nemo Galaxy preneli da firma SNK, autori Fatal Furya, King of Fightersa i ostalih legendarnih japanskih arkadnih fajtera i drugih igara, su najavili da menjaju politiku, da žele da se vrate, da budu top kompanija kao što su nekada bili, i napravili su dugoročan plan kako će da ožive sve svoje stare franšize i da probaju da se vrate nazad sa AAA igrama, nešto slično kao što i Sega planira, by the way. Tako da SNK, jedan od prvih koraka je vraćanje Fatal Furya u život, i Fatal Fury City of Wolves, grad Vukova, koji stiže 24. aprila, je potpuno novi Fatal Fury, skroz nova igra koja treba da bude konkurencija današnjim fajterima kao što su Street Fighter 6, Tekken 8 i ostalo. Radujem se ovome veoma, svako ko je pratio Emu Galaxy, posebno u starim danima, zna koliko mi volimo SNK, koliko je King of Fighters bio manje više zvanično, nezvanično, official igra Emu Galaxy-a, gde smo se takmičili i pravili razne nezvaniče turnire i ostalo. Baš smo volili te igre. Naravno, preko emulatora kod nas nije bilo tih arkada. Fatal Fury City of Wolves, ja mislim da neće imati arkadnu verziju, ali sada je SNK sa novom politikom fokusiran na konzol gaming, i PC verzija će biti verovatno, mislim da nema arkade, ali igre deluje vrh. Igre deluje baš po standardima ovih modernih igara. Eto, uspeli su da naprave nešto da deluje i retro i moderno u isto vreme, vidjet ćemo na šta će da liči kada izađe, i njihova ekspanzija ka vraćanju Fatal Furya u mainstream se vidi i sa DLC likovima za Street Fighter 6, gde će ubaciti Terry Bograda, glavnog lika iz Fatal Furya, koji dolazi u Street Fighter da ispromoviše svoju novu igru, što je zaista sjajno. Ne znam da li kod vas pogleda trailer za novi Fatal Fury, šta mislite o tome? Pazi, trailer je odličan. Kada sam ga video prvi put, kad smo gledali prezentaciju, pa kad smo se dopisivali svi, mene je oduševio, jako lepo mi se sviđa vizuelni identitet, podsjeća malo na Street Fighter, ima pojačani cel shading, sve su uradili što podsjeća na stare Fatal Furye, i sviđa mi se jako kako izgledaju komboji. Vizuelna komponenta je veoma jaka i dosta ima detalja. Verujem da su mehanike vrlo prihvatljive za izvođenje, easy to pick up, hard to master. Tako i treba u suštini. Fatal Fury je bio takav. Možete da igrate na nekom amaterskom nivou, skupite se na kauču i gađate se kontrolerima, kako ja to kažem, ali ako hoćeš nešto zbiljnije, moraš da mu posvetiš vreme. I ovo mi deluje kao da je takva igra. I šta me obradovalo? Mai Shiranui je tu i dalje. To se htjela kaži, naravno, dizajn likova. I nisu je zakupčili do grla. Znači, nema nisu, kod njih. Ma ne sme da bude. Dizajn je kao što je bio ranije, nema tu neke Vogue kulture u ovoj igri, to je japanska igra koja baš ide po starom, znači isti je dizajn kao ranije i nema promjena. Ako Mai je tako gledala ranije, izgledaće tako i dalje, kome nešto smeta, nek ne igra, bukvalno to je to. Nema, Mai Shiranui mora da bude primer kvalitetno odrađene bub fizike u igrama. Naravno, po tome si merio napredak tehnologije, tako da evo sad ćemo da vidimo. Njen sprite u starim igrama je uvek bio najkomplikovaniji za animaciju, upravo zbog
zbog toga, kako Japanci kažu, hang time-a. Ali je sjajno, mislim, evo, upravo na Gamescomu, pošto Fatal Fury je ranije najavljen, sad smo dobili datum izlaska, kao što sam rekao, stiže u aprilu, ove, na sve živo, mislim, čak i na Last Gen, nemam pojma, to je vjerojatno neki Unreal Engine, nešto će da scale-uju, ali ove, trailer upravo koji je prikazan na Gamescomu je bio fokusiran na Maji i na ostale ženske likove, gde smo se ovi oduševili kada smo videli da njihov dizajn nije menjan. E sad, kako će to ko tako da prokomentariše nas ovde na Balkanu, apsolutno je baš briga. A da li je uopšte to i, ono da kažemo, neki faktor u zadnje vreme? A nije, osim ljudima možda koji žive u Kaliforniji. Zato što su oni postali vice gaming novinarstva. Realno. Apsolutno, i ovaj, sve što im želim, kao što često kažem, je da imaju novog predsednika u decembru, eto, to je to. Tako je, yeah. Yeah. Uglavnom, ovaj, što se tiče Fatal Fury-a, igraćemo ga i bit će detaljno kaverovan na Emu Galaxy, to budite sigurni. O, da. A zatim imamo jedno slasno pisijašenje. Najavljen je Civilization 7, to niko nije očekivao, to je zapravo pravi novi Civilization, nije više nikakav DLC za šesticu, nešto prepakovano, šestica je bila neke 16. 17. već je dosta prošlo vremena od tada, i Civilization 7 je predstavljen, koji izgleda isto kao svaki Civilization do sada, samo sa lepšom grafikom. Hvala što si to rekao. Ne, vidi, ljudi, ja volim Civilizaciju, ali dajte, iste su, ali stvarno, ima tu novih featuresa, znaš, nešto novo će probuditi. Mrvicu je lepše, i ovaj, ali gameplay je uvek identično isti, svaka igra uvek traje ono 5 sati jedan game mod. Jedino što novo dodaju u Civilizaciju je da svaki novi nastavak ima više DLC-eva, do te mere da mogu da daju base game za džabe. Pa dobro, mislim, sedmica izlazi za PC, treba igrati na PC-u, ali radili su kao i verzije za konzole i one su full price igre, skroz koštaju full. Ma, posle... Ne, bit će to full price, bila je i šestica full price, nego kažem, da. Kad dođu oni u jednom momentu imaju toliko DLC-eva, znači da imaju ono preko 20 DLC-eva, da više nema poente da uopšte prodaju, kao Sims 4 što su napravili, znaš, sad je Sims 4 free to play. Šampionske igre po pitanju DLC-eva, da. Ali kažem, to može i Civilizacija. Zapravo, nedavno me neko zamolio da mu kupim Civilizaciju na Steamu. Znaš koliko je koštalo? 3 evra. Base game. Da, mislim, ti možda igraš to solo i tu verziju, ali znaš da postoji još toliko toga. Što milion DLC-eva ima, da. Da li je Sid Meier čovek ili je to neka veštačka inteligencija koju održavaju u životu da pravi ove igre 5 dekada, ono, ili je samo potpisan na igri, nisam siguran. Ja mislim da su oni njega jednostavno ono stavili u neki ćošak, rekli mu evo ti ugovor na koji ćeš da potpišeš, to mi stavljamo na tvoje, ono, na dizajn i završili posao. Sega beš izdavač, je li tako? Ne, nije. Ja mislim moguće za neka tržišta, nisam siguran. Nije Sega za Civilizaciju je, bože, kako se zove sad... Ljudi, samo želim da kažem, Sid Meier ima 70 godina, trenutno ja sam mislio da ima 90. Subjektivni osjećaj po tome kad izašla prva igra. Tuke Games je izdavač Civilizacije. Da, Fireaxis radi. Fireaxis sa Tuke Games. Ali, izvinite što te prekidam, vi ste zaboravili najbitniju promenu za Civilizaciju. Znači, čeka nas major promena. To da će moći da se igra preko Neurolinka. Ne to, promenjen je narator. Jo, divno. Nije više Sean Bean. Nije više tada. Ne, narator će biti Gwendolyn Christie. Brienne od Tart iz Game of Thrones. Da, Cockle je u nekoj drugoj igri, vidiš, pomešao sam. Misliš ona da. Velika žena? Velika da, žena. Ona. Jaka velika ona. Žena. Dobro, da, okej. Okay. Da. Ali ona, brate, ona ima super glas, ona ima odličnu dikciju. E, pa upravo to, pa gledao sam, baš sam gledao, bio izbačen, čini mi se, na IGN-u trailer za... To su se Gamescom-a, da. Narator trailer, ono, meni zvuči perfektno. Znači, pogledajte to, ono, da ne šaljem sad link, ali meni zvuči perfektno. Kao, okej, bit će malo čudno što nema Sean Bean-a, istina, kao, navikli smo, ali kao... Dobro, iz istog fandoma dolazi, mislim, i on je bio... Dobro, Sean Bean je iz svakog fandoma, da se nalazimo, on je i Lord of the Rings fandom, i Game of Thrones fandom, i svuda. Ali da znate jednu stvar, dragi slušalci, izvinjavam se, morate da znate da čovek nije umro. Znači, nije umro, živ je.
Živ je. I on, i Sid Meier je živ takođe. Da, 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 pošto znaš onaj mim da Sean Bean mora uvek gde god da glumi da umre, ali nije umro, samo... I, ali možda u Civilization lore-u ga je neko ubio, pa sada mora da ga zameni nova ovaj... To bi zapravo bio super da. Easter egg. Da. O, pošto da. Sam ja Sean Bean, moram da umrem. E, ja samo jedan komentar za drage slušaoce. Ako ste Civ fan, osim ako niste die hard fan, molim vas, sačekajte s ovim. Znači, bit će na rasprodaj jako brzo i ako imate sreće, a imat ćete sreće, bit će i na Humble Bundle-u sa gomilu DLC-eva za neke smešne pare, ono tipa 15 evra. Dobro, mislim, ljudi koji hoće da probaju, ali ja mislim da Civilization publika je veoma opredeljena već prema toj igri i da zapravo te igre se dobro prodaju ili imaju svoju neku publiku koja to pokupuje prvog dana. A za nas, recimo, neko, mislim, ja stalno kažem Civilization volim, jako ja, mislim, prvi kompjuter kada sam ikad upalio u životu, prva stvar koju sam postao bio Civ 1, ono. I Sid Meier je tad imao godina, Sid Meier je tad imao godina koliko ja sad imam, ali nema veze. Ove, u svakom slučaju, ove, to nekako vezuje za PC Civilization i ja stalno kažem kad se budem penzionisao jednog dana i budem rešio da više ne igram nove igre, kad me to bude preraslo sve, da ću tada da uvatim da igram Civilization u nekom staračkom domu, ono. U nedogled. Kao što ga igraju ljudi na Neuralinku, to sam spomenuo malo pre. Prva igra ikada koja je odigrana uz pomoć Neuralinka, ono što je Elon Musk ili ko već, ugradio, ugradio čoveku u glavu čip i prva stvar koju radio lik je igrao Civilization 6 sa tim. Odlično. Odlično. Tako da nadam se da Civilization 7 ima nativnu podršku za Neuralink koji će uskoro da krene država da vam ugrađuje u glavu ili ćete morati da se ocelite. I da živite u kolonijama ispod mora. Ali to je tema za neku drugu priliku. Radujemo se novom Civilizationu, iako dok dođemo do staračkog doma, verovatno će biti Civilization 15, ali nema veze. Samo da nam je živ Sid Meier i da štancuje nove igre na svakih par godina i sve te DLC-ove bit će cool. Ove, imali smo još nešto ove interesantno, možda za isto za PC igrače, ali pošto MMO se više igra na PC-u, Dune Awakening, igra zasnovana na univerzumu Dine, koja je zapravo neki MMORPG tizovana ranije isto na prezentacijama, Game Awards-ovima, gde sve nismo videli. Sad na Gamescomu smo zapravo dobili gameplay da vidimo i kako izgleda kreiranje likova u igri i malo se tu ovaj video i interfejs koji dosta liči na svaki drugi MMO praktično. Ima skalu za vodu, to je interesantno, koliko ste hidrirani. Da. Ma nemoj. Pa dobro, mislim, mora zbog mehanike, jer u toj osnova, to je jedna od osnova lora. Razumeš, znači moraš da imaš i to. Da li ima dugme da možeš da pljuneš ispred nekoga i da tako pokažeš to bi čast? To bi bilo do jaja da ima, brate. Ono spit button. Jeste, to je tako se pozdravljaju, tako ono kao daješ respekt nekome. Kažem, ne liči toliko na MMO koliko liči na ovaj survival, multiplayer tako survival je. Igru. Tako da, da, više mi liči na ovaj Conan Exiles ili Ark Survival, samo veće, na većoj skali. Jeste, i videli smo kako izgleda kreiranje likova, nema da biraš dužinu polnog organa kao u Conanu, tako da nije baš isto. To nije onda vredno plaćanja, nemojte da kupujete tu igru, nema razloga da kupujete ako nema slider za polni organ. Rekao sam da će biti za PC, tako da bit će modova. Igra izgleda ok, mislim, ja bih zaista volao, Dune je veoma aktualan ponovo zbog novih filmova koji sjajno prolaze, da. Kreće uskoro i serija igrana i knjige se ponovo prodaju ljudi ono koje nikad nisu prestale da se prodaju. Sad opet imaju spike neke popularnosti, izdaju se ponovo specijalne izdanja. Jer Dune je hot, ljudi, hot. I zašto ne možemo da imamo neki Dune RTS ponovo, ljudi, neki remake Dune-a dvojke ili neku avanturu ili neku single player igru, ne, oni rade MMO, zato što, dobro da nije hero shooter, mislim, ali eto, MMO i survival, jel eto kao to prolazi. Vidjet ćemo šta će biti, ali ne deluje mi previše skupo igra, gameplay deluje ono bar jednu generaciju zastarelo, da. Ali kao MMO možda bude zabavno, ne znam, ono, nadeju se kao da će ta franšiza da izvuče igru, praktično. Meni se jako sviđa, ja bi odigrao Dune kad bude izašao. Odigrao bi Dunu. Nego šta, Derane?
Aj, dobro, hoćemo terene. Da preživimo na pesku malo, a? Hoćemo se, gađamo peskom. Jeste, ti piškiš u pesak i praviš onda one kugle gađa. Samo ako nije jako vruć. Pa mora da se pazi to, da ne opečeš prste. Ja, kada hodeš bos po tom pesku, da ćeš morati ono nesimetrično i bez ritma da hodeš? Ne, moraš da pišaš prvu pesak da ga olakšaš. Jeste. A oni veliki crvi, da li će moći da se jašu, u tome zanima? A malo su veliki za jahanje. Ne znam. A dobro, ali ljudi su to videli u filmu i žele da jašu kao u dvojci. Ovaj. Neko voli velike crve. Mm-hmm. Tako da, Dune izgleda interesantno, ali eto, kada to vidim i kad vidim tu celu popularnost, pomislim kako dobar trenutak sada da se i Dune igre vrate, jer ono kao veliki deo Dune ovaj, franšize su zapravo i video igre koje su bile jako popularne nekada davno. I sada imamo evo ovo i svega jesi toga. Jesi ti sećaš Emperor Battle for Dune, onaj Westwood of Real Time strategy game? A, to je kasnije, game. Da, sećam se Dune 2000 koji je bio ranije. Koji je bio pa ne, to je na Segi bilo, tu i na PC-u. Ne, Dune 2000 je bio na PlayStationu, Ketsu. I ma bio ovaj, i na PC-u, 200% isto. Da, Dune 2000 je na PC-u, na PC-u najbolja verzija. Zapravo na PC-u je Dune 2000 je bio 2D sa sprite-ima, a na konzolama je bio neki jednostavan 3D. A ono što ti misliš je Dune 2, Battle for Arrakis, koji je bio na Mega Drive-u, to je kao prvi RTS. Ne, i Emperor Battle for Dune, što je Westwood radio. To je kasnije, to je 3D igra. A to je odlična igra, to je jedna od najboljih real-time strategy igara koje sam igrao. I dan, pa to je posljednje kršteno što je izašlo od Dune. Jeste, i sad imam ovaj survival MMO gde će da dođe Grinch i da me gađa upišanim peskom. Ali dobro nego je šta? I morat ćemo da skupljamo tečnosti jedni od drugih, ćemo morati da uzimamo tečnosti. Kad ubiješ nekog, isisaš iz njega tečnost. Krv, pa onda krv rafinišeš i vadiš vodu iz nje. E, to su zapravo prikazali, to si vidio u gameplayu. U gameplayu se vidi, znači možeš od poraženih protivnika da ove, vadiš vodu. Da ih. E, šta da se radi ljudi, da li nam je to budućnost ove, kada prekopaju Srbiju, vidjet ćemo. Da li će biti jedan survival. Ove, imat ćemo dobro. Za doručak i jadarit. Da ne skrećemo sa teme. Ovde, spomenuo sam malo pre kako je Microsoft i Xbox brand zapravo jedini koji su uključio ovaj, u Gamescom sa svojim ovim novim trailerima i najavama, dok ostale kompanije čekaju neki svoj timing. Tako da smo videli najveću ekskluzivu za Xbox koja stiže u decembru ove godine, dobili smo i datum, za Indiana Jones and Great Circle. Igra stiže na Xbox i na PC. Videli smo malo novog gameplaya. Nedavno smo videli isto, ja mislim, za vreme Summer Game Festa gde isto bilo prikazano. Sad smo dobili još malo gameplaya i datum izlaska za Indiana Jonesa iz prvog lica, koji deluje sve bolje i bolje i, kao što rekao, stiže u decembru na Xbox i PC, ali ima jedan leak koji se desio ranije koji je na Gamescomu potvrđen, a to je da igra zapravo dobija i PlayStation 5 verziju, doduše nešto malo kasnije tamo na proleće, ali Phil Spencer, koji je samo par nedelja pre ove prezentacije pričao kako je to najveća Xbox ekskluziva, to samo na Xbox i na PC dolazi, to je njihova posvećenost brendu i ekskluzivama. Sećate se svi kako smo se radovali Xbox prezentaciji iz snova ranije ove godine, da je najavljeno sve fenomenalno i sad se ispostavlja da je jedna od najvećih igara s te prezentacije zapravo dolazi na PlayStation 5. Samo čekamo, šta smo rekli ono na Discordu, kad će Game Pass da dođe na PlayStation 5. Kad će Halo, kad će Gears. Ne, sve za Forcu Motorsport se priča da je sledeća, ali vidjet ćemo. Pa, mislim... Ovo niko nije očekivo. Ja sam recimo na Discordu bio u fazonu, ajde sad čekamo da vidimo, meni ne deluje kao realna mogućnost da Indiana Jones dođe na PlayStation 5 još tako rano. Ali onda je Phil Spencer posle došao i rekao, pa ljudi, to je samo biznis, nemojte mnogo se potresati. Jeste. E, hoću samo da kažem, ono kad je prvi put Xbox najavio da dovodi svoje franšize na druge konzole, kad su najavili pet igara, znate od kojih su bili Hi-Fi Rush, Grounded i to, tad je baš rekao Indiana Jones ne dolazi. I mnogi ga sad zovu kao lagali ste. Nije čovek lagao, nego u tom momentu stvarno od tih pet igara nisu dolazile. A sad, baš ovo što je Nik rekao, rano je da tako brzo dođe. Znači, bukvalno su rekli, evo ekskluziva na Xbox, ali ako nemate Xbox, evo i za PlayStation, mislim, nije kao da se trudimo da prodajemo konzole i ekskluzive. Naravno da se ne trude. Da, i Game Pass ima sada to poskupljenje, neke druge tirove, i sad ove ispadne, ako hoćeš to da igraš na Xboxu, treba ti konzola i plaćena pretplata, ako imaš Sony 5, sačekaš malo i igraćeš. Ono. Nije bukalno to kao to.
za Sonyjeve PC verzije koje baš ne dolaze posle 3 meseca, znaš, malo ipak prođe vremena tu pre nego što ih puste. A ovo dolazi bukvalno dok trepneš ono decembra, eto ga marti, eto igre ono na Sonyju. Čudna odluka, ali ono, ne znam, super što će moći više ljudi igraju, ali eto, toliko se slavilo, Xbox jača svoj brand, pogledajte kakva dobra prezentacija, neće ovaj, puštiti svoje ekskluzive nigde drugo i ono kao... Evo da vam kažem, mislim, ajde mi ovde se ne računamo, pošto mi igramo na svim platformama, svim konzolama, ali činjenica je da većina igrača se opredeli za jednu platformu. Da sam ja neko ko se opredelio za Xbox, meni bi, ja bi bio baš, mislim, ja blago rečeno ja, bio bi ljut. Bio bi jako ljut. Derane, ne znam šta bi radio. Otišao bi na Twitter, joinovo bi Xbox armiju i krenuo da postuješ i da divljaš tamo dok te ne banuje Elon Musk. Ali u fazonu, ja mislim, uvek sam zamišljao današnji Xbox, ako ne računamo na ono vreme kada je imao neki identitet kao klasični Xbox i 360-ica, sve posle od One, pa nadalje, nema identitet nikakav, razumeš to. Nema, sistem, nema. Sistem nema, koji je ono kao, ako više voliš konzole nego da igraš na PC-u, mrzite da sklapaš PC i nećeš sediš za kompjuterom, hoćeš da igraš ležerno konzolu, a nisi nešto preterano zainteresovan za PlayStation, Nintendo, hoćeš više to slično kao PC iskustvo, ali na konzoli, onda je Xbox tvoj izbor. I ja mislim da je većina Xbox fanova u tom fazonu, ali ovi hardcore Xbox fanovi koji postoje još tog prethodnog vremena, koji je pun Twitter i koji vode tu neke ratove sa Sonyjem, koji računaju ko ima koliko ekskluziva i ostalo, prebrajaju, naš, prave neke tu, neka takmičenja sami, ono, sa sobom, ovaj, da vide koji je brand jači, oni imaju sada nervni slom, razumeš, kada se ovo desilo, su oni pre toga pravili grafike i čitave planove o tome kako će da ismevaju PlayStation igrače, prave mimove sa njima, kako plaču zato što nemaju Indiana Jonesa. Pa i da, sam... eto, mnogo tim mimovima. Ja bih samo dodao na ovo što si jako lepo rekao, da, ako te mrzi da sklapaš PC i hoćeš konzolu, da, Xbox je bio pristupačan, ali bukvalno sad ispadne, ako hoćeš konzolu i treba ti više igara, pa evo ti PlayStation, viš da sve dolazi za PlayStation. A zato. Da, da, nekako mi Xbox ono low effort, znaš, nećeš sklapaš PC, kupiš, imaš dobar hardware, seriju X, uplatiš ovu pretplatu, Game Pass i imaš sve živo i ne moraš da razmišljaš mnogo. Ne do bog da kažem, uplatiš PlayStation Plus ekstra, manje više jeste. Imaš skoro istu stvar, do duše skuplje mnogo. Da, ali evo, igra izlazi pa izlazi, ono, i na Sonyju će biti tako da. Tako da je interesantno. A sama igra deluje super, ja nisam preterano oduševljen time što je iz prvog lica, niti sam neki veliki fan Indiana Jones, evo predstavili su ga, nije ovaj... Harrison Ford glumi ga ovaj... A to smo se zeznuli na ovom podcastu. Da, mislili smo da je on davo glas zapravo, ali nije davo... Da, u stvari je Troy Baker. Troy Baker, da. I Troy Baker, čak su i napravili Indija da liči na Troja malo sada, pošto ga on glumi. Ima tako... Mislim, nije faca od Harrison Forda. Liči dosta na Harrisona, nije identičan Harrison, ali dosta liči na Harrisona. Malo Harrison, malo Troy, neki yes, mix. Tako je. Znaš, da. Ono... su napravili, ali super igra, mislim, onako iz prvog lica nećete ga mnogo gledati, osim u animacijama, a ove, dok kako se tebi čini gameplay? Ja sam oduševljen, brat, igraće se i prvo, pazi, ja sam jako veliki fan Indiana Jones franšize i volim filmove, mislim, sva tri su mi super, ono, Raiders of the Lost Ark mi je, ono, baš dobro, to su klasike, strava, pa da, ono, klasika, mislim, ali baš nekako ima taj vibe Indija koji treba da ima, i zaista se radujem igri. Ja ću ga vrlo rado odigrati, čak i ako u prvom licu, što mi je malo nelogično, ali opet ima svoje neke razloge zašto, ima što razumem. Ima mi nešto konzološki postoji u tome. Znaš, podsjeća me na te neke FPS-ove sa konzola. Porede ga sa Riddickom, koji je baš na prvom Xboxu bio ono revolucija za FPS igre, jeste kasnije došla i PC verzija, ali je originalno pravljen za konzolu. Jeste sa tom visokom interaktivnošću i drugačije kretanje modela i sve ostalo. Upravo to, zato što i sam gameplay sistem je omogućio da se malo fokusira na nešto drugo, da nije samo ono kao u Quake-u i Doom-u brzo pomeranje miša, Twitch i ostalo, nego ovdje je bilo onako lagano, razgledaš okolinu pa imaš da biješ pesnicama, pa da ono, radiš interakcije i porede ga sa Riddickom po tom pitanju. Što je dobro, Riddick je bio odličan first person shooter, to je first person adventure,
da kažemo. Recimo, da. A imalo i pucanje i tamo, ali svašta pa, si radio pored pucanja. Manje, to, mnogo da. Manje, mnogo manje. Ovdje ćeš moći da bičuješ iz prvog lica, da li se raduješ do toga? Da, Stojan odmah stoji u redu iza mene da mi peva pesmu, znaš. Bičuj me Stojane, ta pesma mi već u glavi. Tako da, što se mene tiče, znači, čim se pojavi day one, Indi se igra. Pošto ja imam Game Pass, lepo sam uradim. E, to sam da te pitam, gde ćeš da ga igraš dok? Na PC-u, naravno, brate. A, pa dobro. Da. I samo ću da uradim ovako na Game Passu, samo ću da uradim klik. I to je to. Znači, klik. A ja ću da budem zli PlayStation 5 onaš, koji će da bude u fazonu. U martu mi je stigla igra, hvala vam Xbox i PC igrači, što ste uradili beta test za mene. Ja nemam nikakvih problema sa time. Ti trebaš da igraš, treba svi da igramo. Da. Ne, nisi uopšte zao. Najavljeno je javno, ono, doći će i za PS5, nisi sad ti zao. Da, čekaš malo, 3 mjeseca. Tako ne, je, ono, kao, znaš, evo, uradili ste beta test, vjerojatno će dobiti dobre igre, Machine Head Games baš radi. Tako oni su, je, da, ovaj, oni, dobri su, oni, su, oni. Dobri su, oni, dobri su. Oni samo i znaju FPS da naprave, znaš. Tako da, pa, to će, uradili su Wolfensteine. Wolfensteine su im do jaja, razumeš, ti remake-ovi su super. Ono što remake i nastavak. Ali, pa, da. Ja baš želim, ne računam ono SJW, ona treća igra, to se ne računa, to čak i nije prst prsa shooter, to je prst person action RPG sa PPS elementima. Da, recimo kada spominješ stvari da se ne računaju, malo pre si rekao samo 3 Indiana Jones filma, jer to znači da ne priznaješ ove nove nastavke. Zato što su totalno i neopevano đubre. Znači, stvarno su loši, ja ne znam kome je palo na pamet one stvari da radi. Nemoj da me teraš da se trigirujem, za to postoji podcast koji će biti urađen. Aha, znači, može, ti može. Misliš, ti misliš i na četvrti deo. Majde me. Da, ovo ćeš bio prošle godine, valjda, da. Ne, to je peti. To je peti deo. Aha, a imaš Crystal Skull je bio 2020. Da, tako nešto, da i nije, sad će zavrtno me gađaš nečim, ali taj deo što nije bio tako loš. Nije loš. Meni ovaj posljednji nije loš, samo što je mučno gledati starog čovjeka koga maltretiraju. Onaj uvod za ovaj posljednji film nije bio loš, da su ga ono podmladili, izgleda kao video igra bukvalno. Ali ovo kasnije je malo onako. Ja nisam odgledao iskreno. Ja mislim da to sad tu oko igre da sedne, pošto meni igra jako zanima. Sjajno. Tako da planiraš da je streamuješ možda, Avelati? Pa, znaš kako, ono, ako dođem do nje što pre, verovatno i što da ne napravim, ono, tipa prve utiske ili da snimim priču. Ili možda i čak i da upalim stream. Imaš priču o loru Indiana Jonesa i pozoveš Doka da ti gostuje, da ti kaže par reči o novim filmovima. Dobro, to bi mogli cijel podcast da se napravi. Dobro, što da ne, možemo to i to pričamo o filmovima koji su vezani za video igra na ovaj ili na onaj način. Nije loša ideja. Svi mi volimo kvalitetno pljuvanje. Samo jednu stvar da dodam na sve ovo, pošto ajde dok ste pričali FPS-u i to. Ja sam dosta čitao da ljudi tvrde da su napravili da će igra biti first person zato što bi ispalo kao da je kopija Uncharted-a ili Tomb Raider-a da je third person. Kao... Pa dobro, mislim kada je rađen Uncharted, bili su... Brate, kad je Indiana Jones rađen, to sve nije postojalo. Da, to je nekako pun krug bi bio, znaš, ili i Lara Croft, Tomb Raider prvi, inspirisan Indiana Jonesom, pa onda je došao Uncharted koji je nadmašio taj gameplay, pa je onda Tomb Raider krenuo da kopira Uncharted, pa je onda... Ti se misliš na Tomb Raider reboot? Da, pa je to krenuo da kopira Uncharted, pa je onda Uncharted krenuo da nadmašuje to sa četvorkom, pa onda sada se pojavi Indiana Jones koji bi trebao kao, realno, da bude bolje od svega toga, možda ne bili u fazonu, mi to ne možemo. Evo, napravit ćemo šta mi možemo da napravimo FPS, u tome smo dobri, ali da nadmašimo novi Uncharted 4 i Tomb Raider rebootovani od sva tri dela, možda jednostavno nisu mogli, da ne blamiraju Indija. Vidjet ćemo na šta će ovdje liči. U svakom slučaju, bilo još dosta stvari na Gamescomu, ali spomenut ćemo samo još par koje su ostavile ove velike utiske, kao što možete da vidite. I nije bilo nekih mega bombova, nismo videli ništa vezano za novi Doom, nažalost, dok. Ali video sam fotografije sa show floora da su imali ogromnu statuu. Jesu, Doom Medieval, kako se zove već. Doom the Dark Ages. Dark Ages, da. Ogromna statua, znači Doom je bio prisutan i još mnoge druge igre, ali ništa konkretno nismo videli. Možda neće tamo mogu da se proba. Neće nisam ništa, siguran, ne verujem. Znači. Nije bio playable build, to sam čuo. Da nije bilo playable builda, nego je bila prezentacija gameplaya
koju je vodio nama svima omiljeni Španac, znači svi ljudi koji vole Doom, njima je taj buckasti Španac Brkajlo uvek simpatičan. I hvala Bogu što postoji čovjek, jer stvarno njegov character design i kako on rešava Doom, svaka mu čast. Neki... Mogli su da ga prikažu ovdje, znaš, pa mogli su, jebiga, ali nisu. Ali dosta su pokazali prošli put. Dosta je. Igra, da. Znam, super je, brate, ja kad sam vidio onaj mitraljez gdje ti za municiju koristiš samlevene lobanje. Apsolutno, ono kraj. Tardovi lete od koščanih delova. Jeste, brate, i to je, na primjer, super stvar. Neku bi, i na što su uradili, što mi se možda, moram da kažem, jako volim Doom Eternal, naravno, Doom 2016 mi je omiljeniji od Eternala, ali sviđa mi se što neke mehanike iz Eternala nisu vratili nazad. Da, o tome smo pričali, ja mislim, i u prošlom podcastu, mogu slušati, čuju, ovaj letni special, tu smo baš do detalja razglabali analizu tog trailera, a definitivno ćemo se baviti igrom ponovo. Naravno. Kada se približi izlazak. A imali smo jedan šoker, jedno iznenađenje. Nekada je Jeff Keighley izvodio Hida Kojimu i tako neki velikane industrije. Izvodio nekada velikane industrije koji su se pojavljivali doduše češće na ovom njegovom The Game Awardsu koji nas čeka i ove godine u decembru, naravno. Biće vama interesantan ove godine, zaista interesantan izbor igara, jedva čekam da vidim To će biti dragi na televizor. Na jeste, ovoga puta nije bilo Kojime, nismo vidjeli napredak Death Strandinga dvojke, niti je izveo neke druge velikane industrije, ali doveo nam je čoveka za koga smo mislili da više nije deo gamerske industrije, koji je izjavio da se ne bavi više time, to je gospodin Peter Molyneux iz Lionhead Gamesa, mlađi igrači, Molyneux. Iskreno, ja sam iskreno mislio da on preminuo. Najiskrenije sam mislio da je preminuo. Kaže, mlađi slušalci, pa čak i ljudi srednjih godina, vjerojatno se ne sećaju njegovih igara, ali on je poznat kao... neko koji je bio radio dosta inovativne igre nekada davno, Black and White. Ako smem ja Fable. Da ispričam, ja sam se zapravo spremao za ovaj deo, ako mi dozvolite. Pa evo, samo ću reći, eto, izveo ga je Jeff Keighley i saznali smo da čovjek se zapravo vratio u gamersku industriju, zapravo da je u tajnosti u prethodne tri godine radio kroz novu igru koju se zove Masters of Albion. Tako da sve dalje prepuštam kolegi Grinču. Samo za naše mlađe slušaoce, samo da vam ispričam kratku priču zašto smo mi jako razočarani što nije došao gospodin Kojima, kome se svi uvek radujemo na ovakvim prezentacijama, nego bukvalno, ne znam da li mogu neko gore da izvede od Peter Molyneux. Peter Molyneux je... Ja sam čuo iz publike, makar nekoliko ljudi je zviždalo, bukvalno bilo To sam bio ja, ne boj se. Ali, dobro si jako zviždao da se čulo u Kelnu iz Novog Sada. Iz Novog Sada, Derane, tako je. Jeste. Sad da vam kažem, znači Peter Molyneux je jedan lažov i verovali ili ne, veći je lažov od dragog nama Todd Howarda, ali stvarno jeste. To je poduhvat. I sad da vam kažem što je još veći poduhvat. Nažalost, danas u industriji imamo jako puno otpuštanja. Svaki mjesec čujemo otpušteno ovoliko radnika, otpušteno ovoliko radnika. Peter Molyneux je otpušten pre nego što su otpuštanja postali in. Znači, to je prvi, ja mislim, veliki studio koga se Microsoft rešio zato što nisu mogli više njegova sranja da trpe. Čovek je napravio tri Fable igre, igre koje ja jako volim i radujem se ovom novom Fable-u, u kome on neće učestvovati, zato će mi biti pogotovo interesantno, da, zato što čovjek priča iz svoje mašte, priča neke nebuloze i onda ne zna kako to da deliveruje. I nije mu prvi put da se to desilo. I kad ga je Microsoft otpustio, čovjek je otišao na Kickstarter da napravi najbolju God game. Inače, po tome, on najviše voli da pravi RTS-ove gde igrate kao bog, kao što su Black and White ili Dungeon Keeper ili tako to. Dungeon Keeper, da. To je sam prvo volio igra. To je odlična bila igra. Ali, ja mislim da i za Dungeon Keeper rekao, nikada nisam uspeo ono što sam stvarno zamislio. Ne, hoću da vam kažem za tu igru Godus. Izašla na Kickstarteru, nadmašila sva očekivanja, igra nije uspela.
A kao consolation prize za ove koji su dali velike pare, hteo je da nudi ljudima, e, dođite da vam pokažemo studio u kome nismo napravili igru za koju ste dali pare. Da dođu malo da vide po kancelariji kako je. Da. Bukvalno to, dođite malo u kancelariji da vidite gde nismo radili na ovome što ste dali pare. Na kraju je izašao Godus, bio neki tap to play igra za mobilne, sa Steam-a je kasnije sklonjena, nije ni bitno. A nakon toga kripto igru pokušao, NFT igru, Legacy, sad baš gledam, znači liči malo grafika na RuneScape, onako ultra primitivno, gde si kao mogao da posjeduješ pravu zemlju sa NFT-evim, mislim, uvek skače na bilo šta samo da bi izvukao pare, a uvek pravi istu igru. I Masters of Albion, videli čuda, isto je God Game, gde kontrolišete malo selo, kažete ljudi. Malo, da. Pa bukvalno to, da, oni su pravili znači Populous, Lionhead Studios. I zato kažem, molim vas, šta god taj čovek kaže, bežite od njega. Kako su ga vratili? Gde je Jeff Keighley došao na ideju kao ajde da ga vratimo? Možda on nešto nije spomenuo, ali rekao, kaže, imam kao studio. On je valjda oformio ponovo Lionhead, jer mislim da ne srađuje sa Microsoftom, nego da je ovo samostalno došao, verovatno pisao Jeffu u inbox, radim na ovome, rekao je da već 3 godine radi na Masters of Albion, koji izgleda ono 2 generacije staro, baš u njegovom fazonu deluje mi kao neka mešavina Populusa i Black and White-a, sa tom specifičnom nekom grafikom. Ono se dešava se u univerzumu Fable-a. Možda je on eto ogorčen što se radi novi Fable bez njega, pa, a ima neka prava valjda na imena neka od tamo. Igra se ne zove Fable, ali se dešava u univerzumu gde je Fable. I on vrlo je čudan ovaj, taj njegov pristup, i kao što kaže Green, čovjek je stvarno ne samo što je lagao, nego je pravio prezentacije za igre koje ne postoje, kao recimo Project Milo za Kinect. Project Milo za Kinect. Je potpuno fake, razumiješ, to tomu je bio ono ekser u sanduku, ali evo vidite, kada prođe dovoljno vremena, ljudi zaborave i neko se i vrati, ono kao, zašto, kako, vidjet ćemo šta će biti s njegom. Mislim, ne očekujem da će to da bude neka mega uspešna igra, ali to očekujem... To neće ni izaći. Taj studio, publisher, kogod da im je, jadni oni, molim vas, samo izguglajte Peter Molyneux, njegovu istoriju, i sve će vam biti jasno, ali stvarno, toliko je jadno. Neko se nada da će ljudi da zaborave, baš mi sad zanima koji je ovaj izdavač igre, baš me zanima, sad ćemo to da pokušamo da saznamo. On je spomenuo Me and My Studio, kao ja i moj studio, a nije spomenuo ni ko je studio, šta, mi smo preneli ovaj samo... Izdavač je, izvinjavam se, izdavač i developer, barem na Steamu, piše 22 konzerve, to je 22 cans. Oni su bili izdavači za... Pa ne, oni su bili izdavači za ovaj Godus, i oni su baš rekli da nema šanse da naprave igru kakvu je ovaj Peter Molyneux zamislio. Da, pa eto, sakupio neke stare ljude sa nekim novim obećanjima. Veoma je interesantno da je Jeff Keighley rešio da ga dovede. Ali on se vodio nekom filozofijom ovde, hajde sve da ubacimo što se radi, pošto se ne radi na što mnogo stvari, nemamo šta da prikažemo, Sony nam ne daje trailere, Nintendo nam ne daje trailere, Xbox je to na kašičicu, hajde nekoga da dovedemo nešto da napravimo. Nije bilo toliko fokusa na indie igre, Grinč, koju voliš, bio je odvojeni show za njih, a ovde je probao... Da, ovde je probao samo kao ono AAA naslove i velike, ja to nije mogao ništa drugo, ali Kojima očigledno ne želi da nam pokaže šta novo radi, da bi se više iznenadili kada na Game Awardsu bude neki release date možda, jel tako nešto, ali mnogi su se nadali da će ta igra možda čak izaći ove godine, ali to odlazi u 25. definitivno. Za sam kraj imali smo jedan trailer, teaser za novu Mafiju. Avelati, ti si mi to spominjao još i pre Opening Night Live da će Mafija verovatno biti najavljena, i eto, stvarno, Take Two je rešio da mora podhitno da izbaci novu Mafija igru pre nego što izađe GTA 6, da se ne bi kanibalizovala međusobno, ili da igra ne bi ostala u senci najveće igre koje stižu sledeće godine. Imalo je smisla totalno, zašto za tu igru se već oko 2,5 godine zna da se radi, jer to je još od 22. se zna. I onda to je taj neki period, kao ako ti gađaš 25. 26. ti moraš da izbaciš tu igru pre GTA 6.
a pritom, eto, Mafia 3 izašla 2016. Definitive Edition 2020. Da, oni su više bavili remasterovima nego novim igrama. Duše, i opet, remake, Kec je dobio remake skroz. Kec je potpuno nova igra, tako da. Ali stvarno je bilo vreme i ja se iskreno radujem. Da, dešava se ovoj u staroj zemlji, kako se zove The Old Country, Sicilija je mesto dešavanja, gde ćemo isto moći da idemo da krademo automobile po ulici, da pucamo na Italijane i da jedemo špagete i da gledamo kako je mafija zapravo nastala u svojoj rodnoj zemlji, kao neki origins mafije. Naravno, bit će ono igra sa otvorenim gradom i sa sandbox slobodom, kao svaka mafija, vjerojatno sa jako dobrom pričom. Ali, kao što smo rekli, to mora biti ispucano ove pre GTA 6-ice, jer mnoge igre ove za sledeću godinu imaju naslove ono in the air, dok se ne sazna kada GTA 6 izlazi, jer svako ko bude izlazio tog meseca neće dobro proći, definitivno. Dobro, GTA 6 je krajem godine, to je prilično sigurno. Mislim da ovi analitičari finansijski, ono što istražuju industriju, gledaju po najavljenim prihodima Take-Two-a, koji je najavio neke nenormalne prihode pre kraja fiskalne godine. Znači, to mora biti onda neki novembar, decembar, najkasnije do marta one tamo. Ne, 25. Ja, ako je Rockstar rekao 25. to će biti, pa da, makar bilo 31. decembra, bit će 25. Jeste, da, ali kažem, najgore što, ako baš budu morali da pomeraju, imaju luft još do marta sledeće godine. Ali nadamo se, naravno, da toga neće doći. Ja mislim, to neki novembar da je realnost tu da ideš, da, ili čak decembar, da se ide na onaj praznični deo godine da se razvale sa prodajama. Da, pa mislim, M što će da uzmu nenormalne pare, M da to još multipliciraju. I taman će se poklopiti sa verovatno novom PlayStation konzolom, mada neki misle da će i ove godine, vidjet ćemo. Mene samo zanima da li ova mafija ima ikakav datum izlaska, mislim, ili neki ono time imamo frame. Imamo datum, dobili smo teaser za novi teaser. To je jedino. Aha. Što se trenutno zna. A da, rekli su da će to u decembru. U decembru će najaviti ovi dalje, da. U decembru, tako. Pa dobro, mi realno kroz ovo sem, eto što smo potvrdili da Italija, čak ni Sicilija nije potvrđena, to se pretpostavlja, ali aha, čak ni to nije 100% potvrđeno. A, gledali su u arhitekturu i neke zgrade koje se pojavljaju u teaseru? Verovatno jeste, da. Mislim, to su bile informacije. Pa su rekli da je tamo, ali nema. Manje da više, da, iskreno, sve od informacija što se već vrtalo u krugovima, da tako kažem. Da. Manje više sve što se vrtelo je bilo još pre, znalo se još pre ovog teasera. Ovaj teaser načelno ništa nije otkrio. Jer jedino kao pitanje je da li će biti neka potpuno nova priča s nekim potpuno novim likovima, ili ćemo se tipa vratiti na Salierija iz prvog dela, ili šta će tu biti, pošto realno sad s obzirom na uspeh Definitive Edition-a tako nešto bi bilo fantastično. Ali ne zna se, da, još uvijek ništa, u suštini za sve mora se čekati decembra. Na primjer, da je Origin Story, da je Salierijevo Origin Story. Naprimjer, to bi, da, bilo skroz ali ne zna se, apsolutno da, ali ne zna se ništa. Ma ne i sad zna oni se. Oni su nam bukvalno dali teaser, ono, otprilike u decembru ćete više da sadrati. Detalje, teaser, da, teasera, pa, su mislim, nam dali. Imaju lufta, mislim, ako će GTA stvarno krajem godine, to može izaći na proleće, može izaći na leto. Ako su, dakle, baš hrabri, može izaći na ranu jesen, ali sjajno, eto, Mafia serijal je nekada bio jako popularan, pa je malo, ono, imao downfall, pa su ga sada vratili ponovo sa ovim remake-om i remasterima, tako da sjajan timing je bio za ovaj teaser i to je bilo kao kruna ovoga opening night live-a i kada smo to videli, bili smo u zonu, pa dobro, ovo baš i nije bilo nešto specijalno, ali eto, makar nije morao da se koristi ove indie igrama da popuni tih dva sata prezentacije koliko je bilo kao na ovome Summer Game Festu ili kako se zove letnji ovaj festival. Summer of Gaming. Summer of Gaming, Summer Game Fest i IGN-ov, to je jedno drugo preklapa. Nebitno, u svakom slučaju, dobili smo po nešto, a bio je poseban show za indie igre, odvojeno od ovoga. Grinč, ja sam nas i gledao da li imaš možda, evo, pred kraj podcasta spomeneš možda nešto sa ovoga gameskom indie showa, da li baš imaš nešto što misliš da će ono biti popularno? Da te ne lažem, nemam baš ništa. Bilo je par, bilo je par zanimljivih. Bilo je par zanimljivih igara koje smo spomenuli. Evo, zapravo, sad ću ja da odem na ovaj naš kanal. Mrs. Grinch je zapravo više o tome brinula nego ja. Čekaj da vidim. Meni se svidela igra Mika and the Witch's Mountain. Neka mala igrica gde ti kao veštica letiš i raznosiš pakete. Čak je Shadow dropovano isti dan. Jajno. I The Berlin Apartment igra gde glavni lik stan u kome se nalaziš
u Berlinu. Da li je 45. možda? Pa, pazi, prolazi se još i pre 45. A ovaj, samo, znači, igraš kao stanari koji su živjeli u tom jednom stanu iz godine u godinu. A i da, da li dolazi do 2025. kada tu su suselili ovi neki drugi ljudi koji baš i nisu Nemci? Znaš šta, bio bi fazom da dolazi do 2024. kako gledaju Game Awards. Da, to bi bio fazom. Pa, da, indie igre uvijek imaju interesantne ideje koje ne može nigde drugo da vidiš. Pa, zato ih jako i volimo. Definitivno moramo nešto da radimo i povodom indie igara. Ovaj, Biće. Dobio je Grinch novi posao, znači posvetit ću se tome. Sjajno. A što se tiče AAA industrije, neko bi rekao da je malo klimavo, ali ja mislim da je ovo mali ono, period zatiši, a sledeća godina će da izgrmi. A i prošla godina je bila, ne može niko da kaže, imali smo ono 110 recenzija samo velikih igara. Ove, prošle godine je baš bila onako jaka i malo se nešto prelilo na početak 24. Ali ovaj letni period, sad stvarno zaboravili smo ono i da snimamo podcast, nije bilo šta. Ali do kraja ove godine i posebno sledeća, ove, bit će tu ove, dosta stvari i da se igra i da se recenzira i da se priča na podcastu, tako da od sledećeg meseca vraćamo se regularnom programu. Imaćemo septembarsku epizodu, oktobarsku, novembarsku, u decembru već znate kako ide naš standardni program sa ove specijalima i ove dodelama nagrade na kraju, tako da dobrodošli nazad Nemo Galaxy podcast i nadam se da ćete nastaviti da nas slušate, a za neke ove druge teme imate i u arhivi šta smo pričali letos, tako da mislim da bi to bilo to za ovaj Gamescom special i malo priče o kineskom majmunu. Ove, vidjet ćemo čime ćemo se baviti ove, sledećeg meseca, to najavili smo priču o Concordu sa Batom pod uslovom da igra preživi do tada. Ove... sledeći mesec FIFA. Aha, da, kreću sportske igre, ono, bit će toga. To je to, sad će NBA da izađe nov, to treba sad, ovo, početak septembra. Što još imamo u septembru? Dobro, God of War stiže za PC, Ragnarok. Astrobot uskoro. Warhammer stiže nov, sad 9. septembra. Da, 9. brate, to je Doctor Appreciation Month. Tako jeste, da, Stalkera su pomerili, da. Nova Zelda, mislim da je kasnije nešto. Je li u septembru isto ili je možda posle? Pošto znam mislim Silent da... Hill je oktober. Kasnije je Zelda. Da, mislim tako da, evo, ima igara ono iz glave, što nam padne na pamet dosta toga. Ove, i za sledeći mesec. I dobro, u septembru će se pričati iz Outlaws, sigurno, tako da. Da, to je igra koju trenutno igramo i stižu recenzije uskoro. Ja sam je igrao isto ove, malo i pre izlaska, imate na IGN-ovom YouTube kanalu moje prve utiske, a dok budete slušali ovaj podcast, verovatno će izaći ove recenzije igre, ali u sledećoj epizodi podcasta ćemo možda da dovedemo nekoga koja je prešao igru, pa da malo ove, popričamo isto o Ubisoftovom Star Warsu, tako da igara ima. Samo je pitanje šta vas zanima. Ukoliko vam se ne sviđaju nove igre, igrajte stare igre. Ukoliko vam se ne sviđa AAA, igrajte indie, ali šta god radili, slušajte Nemo Galaxy podcast i posećite naš sajt i dođite na Discord da raspravljamo o svemu živom. Evo, napravili smo i poseban kanal čak i za mobilne igre. Tako da pokrivamo sve živo. Do nekog sledećeg puta, pozdravlja vas Nik i moja ekipa sa podcasta, pa se čujemo i vidimo u nekom sledećem priliku. Pozdrav! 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 Pozdrav ljudi!